As in this one. Obilazi. Samo dve veštice imaju. I ovdje ima zombi sa bakljem. A ovdje ne bi smeli da pucamo. Ne, samo polako provući. Tu imaš vrane. Levo i još dva zombi. Da se ovi nisu ovdje uštekali u ovo brdo pa da nas tu neće ti dala. Sada ćemo joj. Naleteli su oni na neku. Mislim da su ovdje unutra. Otišao napred vam. Bili su kod ove kuće bele. Hoćeš ja da idem napred, a ti ako ih vidiš da ih rokaš. Ček sam li da se štekaju kod kuće ili su... Aha, kolju tamo napred. A zari, može odavde da se dođe? Aha, kod bossa su. Bosa su, a? Jedni kolju bosa, a mislim da ovi drugi dolaze s leđa. A mi smo njima za leđem. Ej, ne vidim ko zove rukice. I ko znamo ko nama dolazi za leđe. Gdje si? Kući. Kući si, a? Da. Gdje si? Ajde, priđemo im. Ovi beniše dobro. Baćiš sam otrov? Stavili su zamku? Imaš onaj pištolj da sjebeš zamku? Imam, da.
Ne vidim ga, gdje je. Dvojica, dvojica. Mene su ubili. Dvojica su tu. To, Johnny. Ti jednog roka na dvojicu. Dvojicu. Evo ga u prozoru, pazi. Nemoj to živim, ne? Da, okej, jasno mi. Možda ubaciš dinamitu. Pa nemam dinamitu. Imaš, imaš. Ne, evo. Ja vidio kad si... Nemam to ne. Onda meni buguje, ja vidim da imaš dinamit i ovaj... Žiljan te dola, bežite. Važi. O, bojice smo tu, oni znaju gdje. To ti leči. Da, da. Na ovu stranu. Tamo je na ovom drugom delu. Evo ja ulazim unutra. Čekaj, idemo zajedno, stani. Da nisu pobegli. Nisu. Uzmi ovo. Čekaj. Unim. Ubio me, ima oni pište za brzo pucanje. Hajde, hajde doma. Oživjet ću ovog, zapalit ću ovog. Ovaj je ovdje dole. Gdje? Ovam. Dole tu, a? Aj na ovu stranu. Aj opet baci pogled, gdje? Ovaj... Ode. Hoćemo na njega. Ajde. Ode. Tačno tu iza ovih vrata. Ajde. Ne, iza vrata je ode. Sad da li je dole, ne znam. Uhutio se na zamku. Leću se. Ode gore. Gde? Gore. Ajmo brzo da ga niz leči. Aj. Bitno je da je oživio ovog, nije ga oživio. Napolje.
On je odustao od ovog njegovog.